Подигнем десно, подигни десно, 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 десно. Подигнеш десно, окрене, шириш 1, 2, 3, 3, горе, назад, 3, горе, на, 2. Ovde se uče prvi koraci. Ono što grešite, to je to spustano. Ja sam došla ovde zato što volim mnogo da igram. Slušaj, slušaj me. Sad ja sviram, a treću i četvrtu spavaš, jer može? Dobro. Jedna, pa druga, pa treću, kad osviram spavaš treću i četvrtu. A ja sam mislila kao za Oj, Lane, Milane, da imam kao neku pratnju. A imaćeš pratnju, aj... Ovde se prvi put staje pred mikrofon i osjeća pozornica. Ovde se druži. Iz druženja nastaju ljubavi, iz ljubavi brakovi, kumstva. Dobrodošli u Prokupačko kulturno-umetničko društvo Abrašević. Ovi mališani znaju da su u Abraševiću. Kako i kada je nastao Abrašević, to ne znaju. Razvoj amaterskih društava u Prokuplju vezuje se za oslobođenje Prokuplja od Turaka posle 1878. godine. Neki hroničari navode da je još u poslednjoj deceniji 19. veka 1894. godine na inicijativu apotekara Đorđa Brzakovića i sveštenika Ilija Mihajlovića formirano društvo Jug Bogdan, i da je ono bilo okosnica svih kasnijih organizacija i udruženja. Nastavnici Prokupačke gimnazije su 1911. godine osnovali Topličku pevačku družinu Jugovići. 20. godina prošlog veka radnici i građani su se okupljali i formirali umetnička društva i grupe različitih karaktera. Osim horskih grupa, nastao je i limeni orkestar. Tečin, jel, lupam moj tozda. Moj pićanac. Veliki broj društava, kako u tadašnjoj kraljevini, tako i ova u Toplici, dobija naziv Abrašević po Kosti Abraševiću, prvom proletarskom pesniku. Izdvajajući se iz pevačke družine Jugovići u Prokuplju, nastalo je radničko-kulturno-umetničko društvo Abrašević. Na horskom pevanju sam nasledio od oca. On je godinama što u crkvenom horu pre rata, drugog svjetskog rata, pa posle drugog svjetskog rata u Abraševiću i tako je i završio u Abraševiću.
Po oslobođenju, aktivni kulturni život bio je u senci izgradnje novog društvenog poretka. Predratni entuzijazam i u negovanju kulturnih sadržaja u gradu sveo se na praznično okupljanje pojedinaca, pevača i igrača. Mi smo sada tamo gde je sve počelo otprilike 75. godine otprilike. Ovo je upravna zgrada fabrike obojenih metala, tada kombinata obojenih metala. Zašto smo mi ovde? U ovoj zgradi su bile tada u to vreme probe folklorne sekcije Kulturno-umetničkog društva Braševića. Kako je došlo do toga? Alfa i omega folklorne sekcije je bio Dragan Sredojević. A u to vreme radnik fabrike obojenih metala i on je preko svojih rukovodioca, prijatelja, koga već, izdejstvovao salu, pošto druge nije bilo, i mi smo tu dolazili da vežbamo. To je pismo Srbiju, ovde Perica, Čari i ja. Kako je mladost lepa. Slađana i Bane su par iz prvog folklornog sastava. Ruku pod ruku bili su 4 godine, sve do Slađaninog odlaska na fakultet u Niš. Ja sam uvek volila igru i za mene igra znači život. A to sam našla u Abraševiću. Tako bi se znao da je Abrašević moj život. Meni mnogo znači, zaista mnogo znači, jer sam mogao da kao člana Abraševića i nekog ko igra u folkloru i da pokažem na tim putovanjima šta znam, odnosno svi mi zajedno. I taj aplauz koji mi dobijemo tamo, to nam je merilo. Ako je jači, to je bolje odigrano, ako je slabiji, slabije odigrano, aplauz je slabiji i tako dalje, ali smo uglavnom svi igrali za taj jedan veliki aplauz. Ništa nije moglo da nas spreči, da kažem, da li je hladno, da li je sneg, da li ništa to nije smetalo. Nekad ne može da se ide ulicom, ili nije očišćena, ili je klizava, ili tako. Pa se onda ide preko mosta, neki su čak dolazili kroz tunel, ako su stanovali dole u Gariću, jo. Znači, sve se činilo samo da, da se proba, odnosno nastup, koncert, bilo šta, održi. Entuzijazam je bio ogroman. To govori jedan podatak, kad bi trebalo da se dođe na probu. Mi tad nismo imali prevoz, niko nije imao auto, niko. Nego šta, skupe se drugovi, pa kod bubnjara kući, da mu pomognu da komplet bubnjeva donese do stanice gradskog autobusa, pa se to utovari u autobus, pa se istovari ovde na isto i donese se isto u ruke do ovde, pa istim putem samo suprotno nazad. Znači, ljudi su radili to iz zadovoljstva, ni ništa im nije bilo teško. Ni Gibi, tadašnjem bubnjaru, ni drugarima koji su mu pomagali da bi mogla proba da se održi. Bio je koreograf i tako jedna ovako impozantna ličnost, karakterna, i imali smo baš respekta prema njemu. Probe su bile ozbiljne i malo možda je više bilo poštovanja. Izuzetno dobar stručnjak, jako dobar stručnjak. Sve postave koje
je postavio folklorne su morale da se odigraju vrlo precizno. Znalo se pokret glava, osmeh na licu, to je sve moralo da bude skockano kako treba. Te 1975. godine, uporedu sa folklornom sekcijom, osnovan je i orkestar koji je pratio folklor i vokalne soliste. Prvi orkestar Abraševića, te 75. čine Dragutin Đorđević Čelebo na harmonici, Dragan Živković Giba na bubnjevima, Ivan Stojanović Krško na bas gitari i Slobodan Đorđević i Toma Simić na gitarama. Znate koliko posetu smo mi imali? Abrašević je imao toliku posetu da su ljudi čekali ispred Doma kulture, pa sve dole do Đavorijeve, one poslastičare, dotle su čekali ljudi da dođu na koncert Abraševića. To je nekad bilo fenomen, to je zabava. Pa jeste. Istovremeno sa folklorom i orkestrom formira se i horska sekcija pod dirigentskom palicom profesora muzike Tomislava Miše Markovića. Miša je kao dirigent bio strog dirigent, ali puna emocija. Ja sam mu pomagala, delili smo glasove, pa sam ja radila sa jednim glasom, on sa drugim. Mi smo bili tandem jedan koji smo želeli da sve bude uspešno, da to ne bude ofrlje urađeno i da to pevanje bude od srca. Ne da bi se samo otpevalo, nego da to bude jedno uživanje. Maestro Marković, moram tako da kažem, jer on je bio osoba uz koju sam ja odrastala, pevajući najpre u školskom horu osnovne škole Nikodija Stojanović Tatko. Dakle, on je ono što je radio u školi posle samo produžio u okviru kulturno-umetničkog društva Abrašević i bio je veoma, veoma strog i veoma ozbiljan. Zahtevan je bio, što je u svakom slučaju dobro. Nije hteo da falsira, ili ćeš da naučiš kako treba, ili nećemo da idemo. Mislim, što sam ja pozdravljam. Uvek. Nema improvizacije. Veoma ozbiljan rad, veoma kvalitetno provedeno vreme i naravno sve je to rezultiralo našim uspešnim nastupima i veliko je zadovoljstvo bilo raditi sa njim. Izvodio si imao Kranjac. S obzirom na glasove na mali, Abrašević nije bio neki veliki hor, bar kad je Miško vodio to. Ali mogli smo da postignemo uspeh i sa tom malom grupom. Od 20 do 30 ljudi je bilo. Jer pevalo se četvoroglasno. Alt, sopran, bas, bariton, tenor. Znači to je pet glasa. Miša Marković je na čelu hora bio gotovo do kraja svog života 1989. godine, a hor je imao aktivnosti još oko godinu dana, nakon čega su se članovi razišli, a mnogi od njih prešli u crkveni hor. Abrašević 1977. godine dobija svoj prostor za održavanje proba. Ta sala nije imala parket, nego je imala brodski pod. I on je bio, tad su se brodski ti podovi olaisali sa olajem, pa to je imalo čudan miris i nije bilo to zdravo. Pa smo mi članovi skidali to, sami nameštali parket, sami ga lakirali i iznosili smo iz podruma sve ono
što je bilo od te društvene menze. Jeste. Tu su bile neke raskladne vitrine, neki frižideri, neka čuda bogovani. Sve ono što treba za menzu. Da. Kad smo sve to raščistili, mi smo dobili jednu stvarno prostoriju. Imali smo mesto za skidanje odeće, za odlaganje, za presvlačenje, jel' tako? Tako. A ovamo smo imali WC i imali smo tu salu, bilo je stvarno sređeno, mislim, maksimalno sređeno. Kočev je Slovenija. Kočev je, imam sliku ja. Evo te, ovde pevaš, zapevala Sojka ptica. Znači, uvek kad smo imali, idemo na gostovanje, ti u autobusu pevaš, krećeš. Pepi i Šeki. Makedonka, Ružica i ja. Mi koji smo ušli jednom na ta glavna vrata, ne odustajemo više i to je za nas ceo svet. Provod, žurke, znači sve ono najlepše što sad ostvaruju ovi mladi i doživljavaju na mnoga mesta. Mi smo tad sve to imali u Abraševiću. Imali smo naše Čika Bogija Džigericu i Marka iz pozorišta koji su dolazili i ložili nam tu peć, znači da nama bude toplo, da bude čisto, očišćeno sve, normalno, a imali smo. Ta zgrada imala dušu. Tadašnji hotel Hameum sa svojim restoranom je bilo naše mesto kupljenja ili pak, tako smo zvali ovaj saobraćeni znak za pešački prelaz Pera Pešak. To se znalo naše mesto, kuda Brašević, i tu smo se uvek skupljali. Toma Milojević, koji inače iz okoline Prokuplja, zamenio je koreografa Dragana Sredojevića koji odlazi iz Prokuplja. Mogu da kažem odgovorno da sva društva koja sam vodio u Srbiji, najlepše i najbolje mladiće sam imao u KUD Abrašević. To je retkost da ima skoro isti broj koliko ima mladića, toliko i devojka. Ja mogu da kažem da sam bio srećan kad sam video da Miša Teodosijević dolazi sa Batom Grbićem da snimi emisiju Pokloni se i počni, koja će biti emitovana na televiziji na RTS-u 1. Imao sam svoj televizor, znači kući sam gledao sa ono porodicom i onda uvek ono hvataš kada, evo ga. A šta znam, pa lepo nam je. Ono, verovatno da su i moji kao ono ponosni, ajde tako kažem. Mi smo putovali i po inostranstvo, i Švajcarska, to, a bili smo pobratimi sa Kočevim u Sloveniji. I otišli smo tamo i sada ja pevala program. U programu imam dosta sevdah, imam Bosnu, naš sevdah, Srbiju, mislim, mešano Makedoniju, sve. I ja ti zapevam splet Bosnu. I kad je skočila cela sala, ja vam pojma šta se dešava. Svi su skočili. A ja nisam znala onda da je u Sloveniji mnogo Bosanaca.
I onda su nagrnuli posle na mene, pa sestro, odakle si? Pa rekao, ja im kažem iz Prokuplja, a gde je to? Rekao, u Srbiji. Pa kako, pa lepo. Ti koju preklinje noć da zameniš zoru, ti koju doziva dan da ozari sve. A samo jedan televizor u selu, to je bio lepota da se vidiš prvi put. Zahvaljujući Abraševiću, ja sam posle krenuo malo i profesionalnije. Ja sam posle počeo da pevam orkestar Đuvegije, pa je posle to bio orkestar Klasik. I ja sam u motelu Nais pevao 15 godina, neprekidno. Tako da je to bilo stvarno iskustvo za poštovanje i sebe i publike. Imam ja Mi smo živeli e, imam smo ja za štafetu. Štafete. E, vidi. To čekamo u red. 82. godine. Da. Danima unapred, danima, to su probe. To su novi spletovi, tu je znači oduševljenje, čekamo tu štafetu, stiže ta štafeta, mi se preslačimo normalno u našem Abraševiću i odavde do centra, onako, paradno svi, krećemo. To je neverovatan osjećaj. Nijedna manifestacija tada u gradu nije mogla da prođe bez Abraševića. Da, da. Čak sam video i zavist kod naših vršnjaka, kaže, evo ih ovi iz Abraševića. Znači, to je bila ne... Mi smo bili nešto kao... To je Bata Grbić. Ovo je Toma, Lepa, pevačica i ja, Ilja Tošić, Slađa, Bata Grbić. Ovo iznad je Đura. Ovo je Milan Vojade. Ali lepi smo bili svi, gledaj. Ma da. Ali ovo je fotografija meni izuzetno značajna i važna. Za mene. Ovo smo 78. godine bili svi zajedno ono dečani i kompletna zajednička slika, hor, muzička sekcija, folklorna sekcija, svi. Pa sad ću da ti kažem nešto. Kažem. Čaleboni i ja nikad nismo bili u dečani. Ali evo, to je... To... Ali nas ima na slici, ne? Zaboravili smo to, ali... Razumim. Znači, radi se o zaboravnosti. Radi se o godinu. Za tih nekoliko godina dok sam bio u Abraševiću u Prokuplju, izdvajao se jedan mladić koji je izuzetno dobro igrao i ne samo to, nego je vrlo brzo shvatao koreografije. To je Dragan Krstić, koji je bio moj asistent. I kada sam prešao u Soko Banju, Dragana sam ovlastio pre nego što sam napustio i svima rekao da je on taj koji može da me nasledi. A, ta je slika. Mi smo se uzeli, Vlada se rodio, ja sam stala sa folklorom jedno vreme. Sve je moralo da čeka kad on treba da ima probu. Ali je uvek isplanirao dan tako, ja mislim da je bilo ponedeljak, sreda i petak, tako su išle probe. Ceo dan je morao da se planira tako da to vreme bude slobodan. Baš je volao
i volao svu decu koja su tu bila. I to mlađi mogu da kažu, deca se na primjer žala da je on bio jako strog. Ostar je to ono strog, dok se nauči, posle je sve bilo, stvarno, baš je volao folklor. Okret na levo, na levo. O, neki smo E sad, kako izgledala ta proba pod ovaj palicom Šekija? Znači, probe su bile, znači, u odnosu na kasnije koreografe, znači, tu je vladala disciplina, red radi disciplina. Znači, kad se radi, muva samo sme da se čuje, znači, ništa ostalo osim toga. Ako slučajno ne budem u prvoj postavi, onda kao plačeš, nije ti dobro, Šeki kaže sedi, a ti, znači, plače ti se. Toliko je bilo stresno da, znači, jednostavno si volao da budeš u toj prvoj postavi. Još jedan. Idemo levo. Ajmo. Ja se uvek, ako šalim sa mojim kolegama, članovima, drugarima, da sam najveći napredak u istoriji Braševića. I oni sad, znate željno, kako? Pa lepo, prošao sam sve pozicije od keca, pa do keca i tako dalje, do kolovođe. Sa 5-6 godina sam prolazila ovako kroz ulicu, jedva sam čekala kad će proba folklora oko 7 sati i onda sam tako krišom gledala kroz prozor kako oni lepo igraju i tako sam danima i danima gledala kroz prozor dok jednog trenutka nisam odlučila kad sam bila 8. razred, aprila meseca, da konačno uđem kroz ta vrata. Kecu sam počela da igram posle 3 probe. Šeki je tako odlučio i od toga dana, do današnjeg dana, ja sam ostala 40 godina na tom mestu. Od 15 do 7 ja trčim i kući je, tu mi je kuća bila blizu i odmah samo ostavim torbu i silazim. 80. godina prošlog veka Brašević je u punom sjaju. Nastupa širom Jugoslavije. Mi smo tri put malte ne, da kažem onako, prošli Jugoslaviju uzduž i popreko. U Kočevju smo bili neko 3-4 puta, prvi put smo doživjeli da publika plače. Jer to su sve naši ljudi bili u Sloveniji. Srbi i Bosanci. Mi igramo, oni plaču dole. Znači, to treba doživeti. Malte ne, svake godine smo išli jednu nedelju dana na turneju po Švajcarskoj. Znači, to je bio i Iverdon, znači, imali smo koncert i u Iverdonu, i Lozani, u Ženevi, Montreu, Sionu, VV-u i tako dalje. Znači, uvek smo bili praćeni našim ljudima tamo, našim ljudima. To je sve bilo lepo i druženje, pa čak i više od toga, tako da imamo i neke brakove koji su nastali iza Braševića. Da. I traju, Bogu hvala, i sada, što je opet lepo. Primer, eto, naš Šeki, njegova Lidija, prvi, pa njegova ćerka sa igračem Ivanom. Ja sam igrala na keca za žene, on za muškarce. I nešto se baš nismo na prvu ruku, ono, nije tu bilo varničenja da je to prvo, ne. Nekako smo sve jedno drugom kontrirali, ali smo se nekako uvek našli tu, gde ja tu on, gde on, tu sam i ja. I to je tako nešto, tako je to došlo, mislim, nije ništa ono, ko danas hoćeš, nećeš, ovo, to je jednostavno kroz druženje i onda se više nismo ni odvajali. Počelo od tate. Najlepši
period našeg zabavljanja. Mi smo se zabavljali 6 godina, igrali smo možda 4. 4 i po godine. Da, i to je najlepši period. Jer smo provodili zajedno vreme, provodili smo zajedno vreme i sa, u isto vreme i sa društvom i bili smo ja i on tu zajedno i plus ta, ta ljubav prema Abrašoviću. Tako da smo tu spojili to nešto 3 u 1. Kad je bila naša svadba, to je bilo baš jedno veliko kulturno-umetničko društvo Abrašović. I to je trebalo da se, da se doživi. Omiljeno sastajalište, pored Lipe, članovi Abraševića su morali da napuste početkom 90. godina. Na ovo mesto izgrađen je tržno-poslovni centar. Nezadovoljni folkloristi su prestali sa skoro svim aktivnostima. Teško, teško. Naši članovi, znači, koji su mogli, kad su došli bageri, kad se to rušilo, prisustvovali tome sa strane. Nije bilo lako. Prekid u radu folklorne sekcije trajao je do 1995. godine, kada se deo tada već veterana ponovo okuplja i obnavlja rad u prostorijama Doma kulture. Poslednjih godina folklornu sekciju vodi Goran Denić. Dođu vam, da vidimo šta smo napravili. Da razdrlje si gore nego selski djuč. To ima, jao, i malo je koli, pa velik. E, ima maletke zihira. Ako ima, zakačimo živ tjera. Ima. Pa da, da ga uredimo. Ajde. Ajde. Iz generacije u generaciju sve jedno isto radimo. Učimo ih da vežu suknju, da vežu kecelju, da vežu tkanicu, da zavežu pantalone. Dobuju čarape, dobuju opanke, zavežu opanke. A, moraš ti, Majo, ajde tebe da pravim, pošto je... Što da se vidjela? Bitna je ta priča da mi moramo da negujemo tu decu, da moramo da čuvamo taj podmladak. Znači, ja se zovem Natalija, ja treniram u kulturno-umetničkom društvu Abrašević 4 i po godine. Volim to, volim tu nošnju, volim tu muziku, volim sve čime se bavi to društvo. Igraću folklor sve dok me noge nose. Jedva čekam da putujemo po Balkanu, da upoznemo druge kulture, druga kulturno-umetnička društva. Učimo nove igre, družimo se, ponekad i putujemo negde na koncerte, ali često je tu zabava i druženje. Drugari, dođite da igramo i da se veselimo. Ja volim folklor zato što su moje obe sestre trenirale i one su me nekako i nagovorile da krenem od malih nogu na folklor. I onda sam ja počeo i tako sam i zavolao folklor. Ja sam Maja, ovo je moja sestra Mija i u folkloru igramo 11 godina. Srećna sam jer se družim s mojim drugarima i najsrećnija sam u kolu. Sa Abraševićem bi volele da proputujemo ceo svet i da igramo za sve ljude ovog sveta.
ostali smo bez omladinskog ansambla koji je odjedan put otišao trbuhom za kruhom. U gradu ja ne znam da li ima dva ili tri omladinca da su iz tog celog sastava koji je nekad bio prvak Evrope, sad da su tu dvojica ili dva ili tri igrača, stvarno ne znam. Svi su ostali van Prokuplja. Od njih je nemoguće napraviti postavu koja će sigurno da radi, oni dođu da je to tako. Dogovore se, dođu jedan dan, jedan vikend naprave par proba, dođu u ponedeljak ili utorak odradimo koncert i to je to. U Obrašiću smo od 1997. godine, sa prvim danim, početkom školske godine, kao što sve počinje 1. septembra. U Obrašiću smo aktivno igrali do 2006. godine, onda nas je put odveo, tako reći, trbuhom za kruhom, onda smo otišli u Sloveniju. Međutim, svakim dolaskom ovde mi smo, kako da kažem, opet u jednu ruku aktivni, uvek posećujemo probe folklora, rado se odazovemo svakom koncertu na kojima dosta često i nastupamo. Ja sam krenuo od sedme godine svoje, to je bilo 2004. godine. Igrao sam u Abraševiću do 2016. Kasnije sam upisao fakultet u Nišu i nastavio da igram u akademsko-folklornom ansamblu Lora do 2021. Upoznali smo se te godine kad je on došao, znači bili smo deca, odrasli smo zajedno. I kako sam ja prestala 2015. godine, on je nastavio da igra, pa igrao i u Nišu i godinu dana posle toga, u stvari ne godinu dana, ne znam koliko je... Dve godine. Dve godine, da. Trebalo je da se vidimo, jer to je društvo da se skupi koje se nije videlo dugo. I tad je počelo onako intenzivnije druženje i nakon toga smo krenuli da se zabavljamo. I u aprilu ove godine smo se venčali, tako da smo sada u braku. Pojavom crkvenog hora, u redu ja to poštujem, ali nekako su svi otišli u crkveni hor i ovde su ređe dolazili. Onda sam ja radio sa grupom pevača, sa solistima, iznad svega uvek i sa decom. Decu sam uvek učio dobroj pesmi, uvek sam se trudio. To ne može. Jen, dva. Jen, dva. Ako da druga je svirala, perunike pekala, jare bice već. E tako i još slobodnije. Najviše volim da pevam neku stranu muziku koju sam i učila na horu, ali volim i narodnu našu muziku i volim da je pevam i... Mislim da čak i ne bi znala za nju da mi Boba nekako nije dao da pevam. Da on nije prepoznao da ja lepo pevam to. Tu narodnu, našu muziku.
Ako jedan narod izgubi koren izvornosti, taj narod mora da nestane. Neizbežno je. Prema tome, mi moramo da čuvamo koren izvornosti, moramo da znamo šta je naša tradicija, šta je pesma. Boban Kostić ume da bude strog, ali zaista to je retko. Sa njim saradnja je veoma prijatna i zaista dosta toga novog sam naučila od njega što se tiče samo izvođenih pesama. Brašević je život, a Brašević sreća, a Brašević može da bude zadovoljstvo, a Brašević je formiranje čoveka. Sada smo imale dva nastupa zajedno i onda smo se zajedno spremale, šminkale, pravile frizurice, pomagale jedna drugoj. Išle kod frizerke. I divno je išle kod frizerke. Divno iskustvo, stvarno. Kad sam izašla na binu, kad sam pogledala ljude, bila sam srećna kad sam imala prvi nastup. Svim mamama bi preporučila da nikad nije kasno i mame i deca, igrajte, igrajte u folkloru, družite se, prelepo je. Ja kažem, dok mogu, dok sam na nogama, bit ću tu. Lepo je kada dođe neki koncert, kada se svi skupimo, kada obučamo našu decu i mi izađemo sa njima. Doduše malo punije nego ranije, ali sve to lepo stoji danas. Muž je prestao da ide u kafanu, što je najbitnije. Da, u kafanu me nije vodio, a sa mnom dolazi ovde, tako da se družimo i kući i posle. I dalje igram i mislim i do 50. Osećam se dobro i volim i to je život. Najsrećnije sam u Obraševiću. Dolazimo na ovaj svet i odlazimo. Nažalost, Obraševiću prerano napustili miljenici i to ne samo njihovi, već i celog grada. Živeo je kroz igru baš.
jedan divan, blag čovek, koji je prerano otišao od nas, ali koji je ostavio veliki trag i u Braševiću i kod svih nas. Nema čovek u Prokuplju koji ga nije znao. On je nama, znači, znao da toliko uveseli te probe. Njegovi vicevi, njegove šale, njegova... Ma bio je dobar čovek, izuzetno dobar. Sama reč smeki, na šta vas asocira? Na osmeh, na raspoloženje, na pozitivnu energiju, na neposrednost. Znači, smeki, samo je to dovoljno da se kaže, i odmah vam se usta šire. To je bio jedan čovek uvek spreman za šalu. Aca Milosavljević, poznat kao Aca Cvećar, Mileta Jovanović, Zoran Lazarević. To su ljudi koji su pevali u ono vreme kad je počinjao Abrašević i njih, nažalost, više nema. Čekam te kod Pere Pešaka. Evo, stižem. Halo, Majo, nemoj da kasniš, evo nas kod Pere Pešaka. Stižem. Bravo. Ćao. Ćao. Ajmo, čekaju nas Maja i Janka. Tebe? Godin, da su Maja. Gde ste? Idemo da ne kasnimo na probu, a? Ajmo. Užurbano kroz glavnu ulicu na kojoj dalje postoji Prokupački korzo, prolaze neki novi klinci. Prolaze pored zgrade u kojoj su nekad igrali, pevali, svirali njihovi roditelji, babe i dede. Danas i oni žure da ne zakasne na probu. Ova vrata biće uvek otvorena za sve koji umeju da se raduju.